Hajmo, hajmo, pomerite se slobodno. Ima još mesta ovde desno. Konzerviranoj spirali. Moj plan. Ne samo lov, nego i snabdevanje mojih bližnjih, koji o sumraku malo znaju. Hoću da kažem, ljudi iz grada koji vide sunce kako zalazi, ako vide iza zgrade, pošte, stanova preko puta ili na subhorizontu TV antena i bandera javne rasvete, bio bi to nevidljivo. Ili sa zvučnom podlogom koja bi zabeležila samo glasove savremenika snimljenog sumraka. Verovatno lavež pasa ili zujanje muva. Uz malo sreće i klepetušu na ovci ili udar talasa, ako je sumrak pokraj mora. Po iskustvu i ruskom satu znam da dobar zalazak sunca traje najviše 20 minuta, između klimaksa i antiklimaksa. A te dve bih stvari odstranio i ostavio samo dugu unutrašnju igru. Kaleidoskop neprimetnih promena. Kako bismo imali neki od onih filmova koji zovu dokumentarni, učitelji pre Brigitte Bardot. Moj bi film imao odštampanu legendu, možda i glas u ovom, na kojoj bi bilo nešto ovako. Ono što ćete videti je zalazak sunca 7. juna 1976. snimljen u X filmom M nepomičnom kamerom, neprekidnim tokom Y minuta. Obaveštava se publika da se osim zalaska sunca ništa više ne događa. Zbog čega joj se savjetuje da se ponaša kao kod kuće i neka radi šta joj je pogodio. Žalimo što joj ne možemo preporučiti da puši, što je uvek tako lepo u svira i sunca. Ali srednjovekovni uslovi u bioskopskim salama zahtevaju, kao što je poznato, zabranu te izvanredne navike. Nije međutim zabranjeno da se kucne iz kioske koja je distributer filma prodaje u koja je u. Sudbina moga filma ne može se proreći. Ljudi idu u bioskop da zaborave na sebe, a zalazak sunca teži upravo suprotno. To je čas kada sebe vidimo možda malo obnaženije. Bar se meni to događa. I to je mučno i korisno. Možda će i drugima koristiti. Nikad se ne zna. Molim jedan aplauz. Hvala. Dragi gospodo, dragi statisti, bar se divni. Dobrodošli na Dezire.